Pred šefovima evropskih diplomatija na stolu se našao non-paper koji je pripremio visoki predstavnik za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj. U njegovom dokumentu se naglašava da su integracije Zapadnog Balkana u EU politički, bezbednosni i ekonomski interes i investicija u stabilnu i prosperitetnu uniju. Zapadni Balkan ima jasan cilj da postane punopravni deo EU i ne želi da se zadovolji pojačanom ekonomskom, trgovinskom i finansijskom saradnjom, stoji u tekstu. Dodaje se da građani Zapadnog Balkana imaju osjećaj dubokog razočaranja u proces proširenja koji u slučaju Srbije dolazi zbog usporavanja tempa napredovanja. Da treba da dođe do bržeg pomaka u evrointegracijama smatra i ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártó. Žalim što moram da kažem, ali u skorije vreme, bez obzira na trud mnogih zemalja članica i trud komesara za proširenje da uvede novu metodologiju koja je usvojena, nije ostvaren značajniji napredak. Želimo da vidimo ozbiljni napredak i žao mi je što neke zemlje članice podržavaju proces samo rečima, ali kada dođe do delovanja, tu su manje hrabre. U dokumentu o pojačanom angažmanu EU na Zapadnom Balkanu navodi se da se od Srbije očekuje da ubrza dinamiku reformi u zemlji, ali i da iskoristi šansu za postizanje sporazuma sa Prištinom. U tekstu dokumenta se ocenjuje da vlasti u Beogradu i Prištini trenutno imaju jak mandat dobijen na izborima koji bi trebalo da iskoriste za postizanje sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji. Peter Szijjártó smatra da taj proces ne bi trebalo da predstavlja prepreku u evrointegracijama. S jedne strane nadamo se uspehu pregovora, a sa druge smatramo da ne bi trebalo da bude preduslov u pristupnim pregovorima. Ako stavljate takve političke preduslove koje ne zavise samo od jedne strane, onda to može da stvori situacije koje nisu fair. Zainteresovani smo za uspeh dijaloga, ali smatramo da ne bi trebalo da bude preduslov za napredak Srbije. EU se u zaključku poziva na jedinstveni pristup Zapadnom Balkanu koji će sve snage usmeriti ka jednom cilju, a to je rad na zajedničkoj budućnosti i čvrstom povezivanju Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom.